Dobar dan, dobri ljudi, dobrodošli u prvu epizodu emisije Superhumani u kući. Ideja ovih epizoda je da svake nedelje za vas ovde u salu dovedem po jednog čoveka koga ja smatram superhumanom i da pre svega vidimo kakav je pod intenzitetom, da vidimo kako trenira, šta radi za svoje fizičko zdravlje i naravno da pričamo o njegovim ritualima, metodama i pričama koje su ga dovele na visok nivo poslovanja, produktivnosti, uspeha, svesti itd. Moj današnji gost je Galeb Nikačević, po meni najelokventniji čovek u našem medijskom prostoru, prvo i pre svega. Vlasnik je Agelast podcasta koji je narastao na najveći podcast na Balkanu, a mi ga svi znamo pre svega sa Metropolis televizije kada je pravio emisije o stranoj muzici dok još nismo ni znali šta je strana muzika. Zatim je bio voditelj na MTV Adria i odatle ga verovatno većina poznaje. Radio je Vice emisije i učestvovao još u bezbroj projekata koji su jako gotivni i kreativni. A osim toga, on je uspeo iz ne tako lagane životne priče, uspeo je da digne svoj nivo svesti i svoj nivo informisanosti u raznim oblastima do visokog nivoa i stvarno mislim da od njega i njegove priče može mnogo da se nauči. Uživajte u mom druženju sa Galebom, a ja mogu da vam kažem da sam ponosan što je on moj drugar i da će ovaj dan za mene biti divan. Kućo, ispred smo. Ajde, silazim, čao. Ajde. Eto ga, brat. U suštini, kad je neko debilčina, to treba snimati, zato što lucidnost može dovesti do određenih izjava epskih razmera i nivoa, da kažem, za prihvatanje. Tako da, okej je, u ovim starogradskim ulicama se tako osjećam. Javljam se ljudima, iako ih ne poznajem. Skidam šešir koji nemam, čak ponekad, ako vidim neku stariju gospođu ili gospodina koji u odelu krenuo samo da prošetam. Oja, kakav si tu, šta ima? Čao, brate, gde si, kućo? Ti ništa nisi jeo još? Jeo sam normalno, samo nisam hteo da pijem kafu uopšte. Aha. U zadnje vreme ono, razne stvari čitam, brate, o nekim stvarima koje ja radim. Prva stvar je kortizol je najjači ujutru. Jasno, da. I onda ako lansiraš... Zbog njega se budiš. Tako je, da. I zbog njega ulaziš kao u dan i budiš se kad inače, si već budan. Inače, da moraju novu, zašto uveče dobijate temperaturu kad ste bolesni, a ujutru popušta zbog kortizola? E, pa da, tako je. U svakom slučaju, ja osetim nekim danima da sam pojačao taj kortizol sa još jednom dve kafe, jer to je ono, filter kafa, pa koliko ima kofeina, verovatno dosta, znaš. Ima. Filter kafe su zapravo vrhunske kafe, samo što mi nemamo kulturu i pijanja filter kafi ovde i onda ih doživljavamo kao, ne znam, ono, čaj s ukusom kafe, a stvari je vrhunska kafa filter kafa. A, real. Šta bi bilo da nemamo povlašćeni parking na Vračaru? Brate, ne bi snimali. Jako se potone kad se sedi u ovim tvojim kolima i jedva izlazim iz njega. E, i ja ga volim isto. Da. E, čekaj, tako, u kom prvom timu ćemo da vezmemo? Ovde ili ja tamo? Ja sam za Dorču. Za Dorču, ajde. Nisam nikad bio dole. Dobar dan, gospodo. Možda nisam nikad bio dole. Nisi? Nikad nisam bio kod jednom Dorču. Pa to je pravi trenutak da se sad budu. Da. Novi menovnik, a? Pićovnik. Mislili smo da ćemo na one QR menovnike da prođemo, ali nema šanse. Aha, kao skeniraš pa ti izađe je... Pa da. Ne, da, ko da, to koristi? Da, starija gospođa dođe i sedne kao će da popije belu kafu. Da. Pa ne to, nego bez obzira nekako, znam tam, ne znam da sam tri puta u životu iskoristio QR kod za nešto. Naravno. Nemam naviku to da radim prosto. Naravno. Puna mala. Puna mala, a da šta ću daš, ne istreto, brate. Da, Severina, puna mala. Ali... Izvinjavamo se Severini. Znaš kako, ja volim da je malo produžen espresso, prosto da bih imao šta da pijem. Pa da. Sedim i kao da imam nekoliko gutlja, to mi je... A? Pa da. Ajde, pređemo na temu, brate. Ajde, brate, može, kući. Na šta je ono, u svakom slučaju, ono što želimo da predstavimo kao deo tebe su neke tvoje, ajde kažem, glavne stvari koje si radio u životu, zbog kojih si ponosan, koje želiš da te čine zauvek. I ono, ja te naravno pratim još i poznajem od kad si Metropolis vodio emisije muzičke. Onda naravno MTV, to je sigurno jedna velika stvar, zato što je ceo region čuo za tebe. Onda znam da si pisao Juice
Borisov, onaj dokumentarac, da, jel da, tako? Da, ja sam još... ga radio, da, ja sam ga radio i gomilu drugih stvari, jeste. To je ja što bih još rekao i naravno najveća stvar zašto Galeb sada puni 100.000 subscribera na svom Agelas podcastu, koju ja u svakom slučaju smatram najvećom stvari zašto ga je on napravio. Tako je. Ali eto, ja ću da završim sa tim, a sad nam ti daj kratku malu retrospektivu, samo kao najvažnije stvari. One su i referenca za dalju priču, a i kao ti. Znaš kako, najvažnija stvar za mene je kretanje. Shvatio sam vrlo rano u životu da trenutak kada se zaustaviš, kada uđeš u stagnaciju, ukoliko se ne hvala ti, ukoliko nije faza, vodi nužno u propast. Znaš, ta svaka promena, svako to novo menjanje kože, ono kao zmija, znaš, je, nosi sa sobom ogromna odricanja, ogromne rizike, usuđivanje da zakoračiš u nepoznato i da vidiš šta te čeka iza ćoška, znaš. Taj put evolucije, taj put konstantne promene, to je ono što sam ja shvatio da je moj cilj. Konstantno stanje kretanja. Dobro, tako i izgleda, ti si u suštini od posla do posla evoluirao, a uvek si imao neki... I kako se posao menjao, znaš, znači ja sam došao iz onog staromodnog, tradicionalnog medijskog formata, print, TV, dok su bile trake, pogače, naš radio, kad je bio taj old school, ono. Ti vidiš kako su se stvari menjale, kako su se stvari polako digitalizovale, formati su se menjali. MTV je propao zato što je ušao direktno čeoni sukob sa YouTube-om, bili su pozorom, muzika je kod nas, a ne tamo, i onda je bilo zabranjeno se stavljaju YouTube linkovi na MTV. MTV nije prepoznao da je to novi način konzumiranja sadržaja i to je bio njihov kraj. Reci mi o Vice epizodi, jel ti to posebno drago kao što meni izgleda iz ove perspektive? Malo su pomešane emocije. Kod mene vrlo rano izbrisala ta granica između privatnog i poslovnog. Jako rano. I to se sve izmešalo. I kada su nailazile prve zapravo zaista velike prave krize, tada sam otkrivao da stvari ne stoje onako kako sam mislio da stoje, da ljudi koji su mi na izgled bliski nisu mi zapravo toliko bliski. I destabilizovala mi se cela slika koju sam imao sebi, svet oko sebe. I onda sam morao baš da se povučem, duboko da se povučem svega. I da razmislim o tome šta je to što želim sa sobom u životu i gde se ja uopšte nalazim i ko sam ja. Koliko je uopšte sve to što sam radio bilo ispravno ili nije. I onda 2014. godine se vraćam polako, nakon neke kraće pauze, vraćam se kroz Vice i sada odjednom tu sam neki novi ja. Znaš, na neki način. Ne nužno nešto što je vidljivo ljudima, ali nešto što je jasno vidljivo meni. I to je bio trenutak kad sam ja jasno htio da podelim liniju i kažem ok, da ću probati da nađem tu magičnu granicu između privatnog i poslovnog i kako da održim balans da ja budem ja, a da s druge strane mogu da obavljam i posao kako treba. I malo sam zreliji bio, to je sad već trenutak kad sam ja imao, ne znam, 30 i koliko godina i već, ne znam, preko 10 godina iskustva u medijima i svega i svača, ja sam bio u fazonu, sad ću da budem suzdržaniji. Tebi se istovremeno dešavaju dve stvari. S jedne strane, postižeš nekakav uspeh, ljudi reaguju, ali s druge strane, nalaziš se u ono korporativnom mediju. Da. Znaš, i te dve stvari nisu nužno komplementarne i postoji jedna borba koja se dešava iza svega koju ljudi ne vide i koja utiče strahovito na tebe. I onda shvatiš da eto, proveo sam 20 godina u medijima, kao u minusu sam, znaš, nisam zaradio ništa. Zašto si ti ovde? Zato što ja tebe smatram superhumanom zbog tih stvari koje si postigao. Prvo, ono, odrastao si 90-ih, tamnoputi dečak 90-ih u Beogradu, vidi ga crnac, brate, to je bilo to, razumeš? Između ostalog. Brate, to je po meni najveći tvoj uspeh gde si ti izašao iz toga sa normalnom glavom i spreman da opet imaš performans za druge, evo. Pitanje je koliko je normalna glava, to je uvek veliko pitanje, ali mislim da je mnogo važniji odgovor da si svestan da možda glava nije normalna i da se nalaziš uvek u nekakvom stanju rada na toj glavi. Sa posljednjim gutljem bulletproof kafe na ovom stolu, to je za tebe, vrate, tvoje. Realno, ovo je drugi pokušaj, prvi nam je omelo, ono, prolaženje ljudi, automobila, dranje, pevanje i sve. A ono što sam ja u stvari hteo ovde da postignemo i kafa je, jeli, deo toga, su neki rituali koji svakoga čine i koji su svakome konstanta u životu, pogotovo ono, hajači veri, kako ih zovemo, ljudi koji stvarno su dobro organizovani, imaju dosta obaveza, oni moraju da imaju dobre rituale. Sa tim u vezi je 50 Unbroken Challenge koji sam sastavio da jednostavno unapredi sve te jutarnje, dnevne, večernje rituale i da napravi ljudima što bolju strukturu, tako da, eto, osim toga, moja topla preporuka da se to proba na sajtu superhuman.me. Sada će Galeb da nam kaže koje su to njegove dnevne strukture, šta ti radiš ujutru pre svega. Mislim da su jutarnji rituali najvažniji, temelj dana, onda naravno
naravno i dnevno okay. neki checkpoint tvoj. Jasno, ustajem svako jutro u 5. Ustajem u 5. 5 AM club. Da, 5 AM club. To sam pre jedno 6-7 godina skapirao i promenilo mi život. Pre deteta. Pre deteta. Prva stvar koju ujutru kad ustanem uradim jeste sipam jabukovog sirćeta, čašu 2 deci malo, naspem vode preko, popijem to odmah na prazan stomak, napravim činiju sa ovsenim pahuljicama, malo proteina, borovnice, neke ovo ono, to pomanđam i napravim prvi espresso i taj period između 5 i 6, to je moje vreme. To je vreme kada ne čuju se ptice, ne čuju se psi, ne čuju se automobili, ne moraš ni na kakve mailove da odgovaraš, ne moraš ni sa kim ništa da pričaš, mir i tišina. Ne diraš telefon u tom trenutku? Ne, daj Bože, pa šta mi onda znači ustanje u 5? Kada završiš od 5 do 6, kakva je dalje struktura? Ustaje ćerkica polako, ustaje supruga, onda se sprema doručak, pakovanje, vrtić, ovo ono, i onda vozim dete u vrtić, odvezem dete u vrtić i pravo dolazim ovde na trening. Odradim trening tu i onda nakon toga ide prvi pravi doručak. Da. Ide prvi pravi doručak i nakon toga ulazim, tad sam već ušao u radni mod. Znaš, vrlo je zanimljiva situacija kada ti tako rano odradiš gomilu tih nekih stvari i dolaziš negde, sedaš i vidiš ekipa dolazi, tek su se probudili, da. Krmljaju, manđaju neki croissant, nešto, a tebi pola dana prošlo. Ono što mene radi, dok da. Svi drugi spavaju, ja napredujem i to mi je ostalo od košarke, zato što je ono hala Pionir prazna, glavni teren, toliko odzvanjala zbog te moje lopte, ono. Ja sam uvek imao taj osjećaj, ono, evo mene napredujem, ostali bleje, ne rade ništa. Okej, stigli smo, znači imamo ujutru sve to što radiš, imamo onda poradične obaveze i administrativne i sve ostalo što će doći. I imamo neku opet večernju strukturu, kada se smiriš, pročitaš, bude za sebe, uradiš još nešto pred spavanjem. Da, pa znaš kako, pred spavanje se trudim... Tu ali ne gledam na telefon. Da, ritual, znači uložem ogroman trud, ali to je zaista, znaš, moram kažem da je to stvarno baš zahtevan trud da ne gledaš u ekran. Okej, okay, možemo gledamo neku seriju, gledamo neki film, da se ono binge-uješ nešto što god, super, ali samo da ne bude ono gubljenje vremena kroz društvene mreže. Da. Ljudi, sledeća stanica, veliki deo našeg brata, a to je... EFS, ono što je EFA, to je Eclectic Fighting Academy. On je preiskusan za moj nivo, ali je totalno neiskusan za globalni nivo. Tako da nemoj neko da pomisli da je on sada učitelj. Ne, Eclectic Fight sistema ili bilo čega drugoga. On je samo čovjek koji će mene da provede kroz to, jer ja kao... Bio sam jednom, da vidimo tak, celimo se tamo. Ajde. Evo nas, Galeb je već ušao zato što svaka naša priča traje 3 puta duže nego što smo razmišljali da može. Tako da je ušao da se izvinjava burazerima što kasnimo. Dobar dan. Ali je lepo ovde, a vrete? Dakle, ko nije nikada razmišljao da trenira bivenje, možda treba da dođe ovde EFS Akademija i da jednostavno oproba sebe, da vidi na čemu je, kao što ću ja sad da uradim sa Galebom. Inače, poenta emisija Superhuman na treningu je naravno da ja ljude probacim kroz intenzitet i moju neku priču, ali pošto je Galebov veliki deo života trenutno u ovoj fazi, naravno da sam se prilagodio i sad će on mene da provede ne, kroz zapravo, svoju priču. Ne, zapravo ćemo da uradimo tvoje, nego mi je super da samo pokažemo ljudima tako je, zašto je meni ovo važno. Njegova ideja je da prvo ide bivenje, a da onda ide trening u teretani. Inače, uvek u svim sportovima prvo se radi trening u džimu, pa onda znam ja da sam ono uvek išao da šutne malo posle treninga s tegovima, kao da ostane mek. Da. Jedan dan kad sam bio to povrđen, dođem ja i brate, kad su mene spakovali, razumeš? To osjećanje bespomoćnosti koje sam ja osetio, to nisam osetio nikada ranije u životu. Nikada. Pa ne. Pa zavisi koga pitaš, znači. Zavisi sa kim i šta. Ne, zajebam se, naravno. I onda sam bio fazonu, ovo moram da savladam. To je jedna stvar. Druga stvar je, vrlo brzo naučiš da nisi svestan šta tvoje telo sve može i kako u odnosima i relacijama sa svojim telom i sa protivnikom zapravo otkrivaš stvari o sebi. Znaš, način na koji se boriš protiv klaustrofobije, napada panike, emocionalna stabilnost u tim situacijama i okolnostima. Znaš, kada ti je puls doveden do ludila, kada je ta izdržljivost u snazi, kada te neko spakuje ko perecu, vrši pritisak na tebe i ti tad treba da se iskuliraš, da dišaš kako treba i da razmišljaš šta da radiš u toj situaciji. Ajde krenemo prvo da radimo, dakle, osnovne elemente.
vrlo su jednostavni ovi početni elementi. Prvo ćemo imamo kolut napred, pa kolut unazad. Ovo, gledaj kad ide, da, gledaš kad ideš kolutu napred, u greplingu je važno da ideš na glavu. Ne ideš na glavu, ideš na rame. Aha, da, da. Razumeš, ti ideš ovako, razumeš, preko ramena ideš napred. I gledaš pravo. Da, da. I preko ramena, znači izbacuješ ruku, gledaš da preko ramena ideš, ništa ne ideš nikad na glavu i na vrat. Nasuneš ramena pod, samo ovako, i prebaciš se. Tako, prebaciš. I onda idem na drugu ruku, razumeš? Znači, vidiš. Ovako. I tako, e, bravo, to. Znači, ovako. Pomaže ako digneš kukove, imam se samo stopalom ispucavaš manja površina koja vrši trenje na podlozi. Da, e, bravo, tako. E. Staviš mi stopalo, gledaš se šakom na koleno, skroz dole, po podu, boš po podu mora, ovom šakom preko tog stopala. Razumeš, ti sada radiš to, izločiš se. A, da, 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 razumeš? Bravo, bravo, bravo. A, ne, da. Tako, evo. Od prilike je tako. Bravo, da. Kružni korak pravi stopalo. Tako, sada kružni korak, tako, u nas to više ide, tako da stabilnosti. E, cool. Jasno. Ti sada mene pokušaš rukom, na primjer ovom, da... Da sklonim. Znači, znači, tebi neću dozvoliti da ta ruka prolazi, razumiješ? Pokušaj da skloniš ovom rukom, tu se vrati, to je ti inače princip. Da, da, da. Dve velika, ja nemam navika, dve velike tačke su ti kukovi i vrat. I vrat. Da, da. Ako ne možeš da kontrolišiš kukove, napadaš ovde, razumiješ? Da, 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 jasno. Ako sam ja ovde, ti meni kukove ne možeš, ne ugledaš, rad da mi skloniš. Razumeš? E, šta ja radim kada mi staviš tako ruku? Pomeram ruku ovako. Prilazim. Razumeš? E, to je ručni triangel. Lakat, spuštaš na pod i na moj brat. Ja ne mogu, da, razumeš? Da, da, jasno, jasno. E, sada desnu ruku povlačiš ispod mog lakta i hvataš svoj zglob. Ispod. Svoj zglob ovdje. Tako, e, aha, da, samo što aha. Ne držiš ruku, nego podvlačiš. To, aha, ovako, aha. E, i hvataš s gornje strane. Aha. I ideš majmunski hvat. Majmunski je ova. Tako, dobro, tako ide. Dobro. I ovaj se menja, isto, razumiješ, u majmunski. Da, ovaj isto. Isto majmunski, to, razumiješ. E, taj je udjel ozgo. Ta ruka, e, tako, aha, pa, tako. Tako, e, sad samo polako, pošto ja, e. Pošto sada, ovom rukom, razumiješ, ideš ka kukumom, polako. A ovom drugom dižeš na gore i... A, da, da, da. Razumeš? O, da, tebi je ovde kraj, ali da? Kraj, brate, tu da, lomiš da, da. Sve, brate, razumeš? Evo te, da. Ti smo malo opušteni. Sad sam viško, Petra, razumeš? Jedna druga, jedna druga. Ja ti kažem ovo ko stavlja. Da daj prvo greš. Si dobar? Odlično. Evo nas ljudi u prvom timu, kući pametnog treninga i dobre energije. Sad ću da iskoristim priliku pre svega da krunišem brata u Superhumana. Ako vi želite da naručite svoju Superhuman majicu, to je sajt superhuman.me i osim majica, naravno, tu imamo razno razne digitalne proizvode za unapređenje psihičkih, fizičkih performansi i svega ostalog, jer smatramo da svako treba da ostvari svoje pune potencijale u svim poljima. Voli Borazero, sad su Superhuman zvanješ. Zadovoljstvo. Pa nego šta, brate, u svakom slučaju to je nešto od srca napravljeno i od srca u svakom slučaju poklonjeno tebi. Sad ćemo da odemo da se presvučemo i da nastavimo, brate, da se rokamo. Yeah, boy! Da, realno sam ja, brate. To je to, to je realno to. Napravljeni su rukavi malo kraće da se vidi biđa, to je malo duže, brate, da budemo reperi, realno. To, carski, brate. E, ali žao mi da treniram u ovoj majici.
slobodno je od noj, dobit ćeš drugu. Okej, može, ajde. Probaj malo perfect stretch, da te vidim. Okay. Spusti koljeno od roga do drugo. Tako sad probaš da ispraviš ove noge da spustiš zadnju petu. Tako, pa vratiš dole. Okay. Levi lakat ide u pod, pa zarotiraš na gore. Spustiš ruku, promeniš noge. Polegaš dole, on ide gore. Ne moraš da dižeš ruke okay. Dovoljno je samo da daš sve od sebe, znaš. Mnogo te bolje isteže kad daš sve od sebe, ne možeš nego kad možeš, stigneš tu i možeš malo. Lakat spustiš i gore. Ja kažem kad neko ne može spusti lakat, da da lakat. Ovo je otkaz, da te mnogo sjediš, ne znam. Da, da, da. To je još jedno. Okej, fino. Dobar si, brat. Trudim se. Dobar si, lepo držiš u korijenu šaki, sve kako treba. Ideja mi je da odradimo par serija 8 bench presova okay. I 10 zgibo ili 8 zgibo, ne znam koliko možeš da radiš, kako radiš. Vidjet ćemo. Da. Žu se. Ne radim ih često. Meni je to, na primjer, jedno od najvećih provera od zadnje vreme. Gure, nogama. Da je ovo sada ono atak poenta, na dušu. Recimo poenta. Da bitno je sve zapakovati u lepo pakovanje i staviti još neku mašnicu i tako onda uručiti ortacima, a ne kao bit će zajeban. Dakle, šta treba da uradimo za kraj? Treba da dignemo puls, da se preznojimo, da ubacimo ljude u intenzitet i onda još nešto da ih pitam ja, razumiješ da bude... Dok intenzitet traje. Dok odgovaraš? Ne, čim se završi kad misliš da je gotovo, u stvari ne znaš šta pričaš, ja, ono, to je ta poenta. Kao kad se vraćaš sa rejva, onim stepericama što si objavio. Ne znam ja ništa, brate, od ne znam, ne znam. Dakle, ljudi, šta treba sad da radimo? Intervale, minut radimo, minut odmaramo, 6 puta ćemo da ponovimo i radimo 9 puta vol ili ti bacanje iz čučnja medicinke na zid i 6 kalorija na airbike-u. 6-9, minut odmaramo, čekaj, puta 6. 6 kalorija na airbike-u. 6 kalorija ti sve bude jasno kad kreneš da voziš bajs. U suštini postoji jedan skor kao vreme i drugi skor kao kalorija, to je koliko si ti toga sa gore. Aha, znači bajk ne vozimo na vreme nego na kalorije? Ne, na kalorije, da. A on mi pokazuje kalorije? To ti je power output u suštini. On mi pokazuje kalorije? On ti pokazuje vreme i kalorije, a ti trebaš to brže u suštini da... Da stignu ti kalorije. Tako je, da približit ćemo još bajs. Šta ovde treba da znaš? Regulare pozicija za čučanj, lopta je ovdje, malo je držiš bradom i držiš i rukama u dozdo. Znači ne ovako nego u dozdo, jer iz čučanja baciš, pa uhvatiš, pa opet staneš tu pa ideš dalje. I ne treba ovo da ti se dešava jer često ume da bude nevešto. Baciš, uhvatiš, ideš dalje. I kad uhvatim idem dole. Tako je. I sve gledaš da bacaš iz čučnja i da ide preko bele linije. Aha, preko bele linije. Yeah. To je nešto, u crossfitu je sve merljivo i to pokušavam uvijek da ostvarimo jer to je power out. Znači ide prvo u čučnje. Iz čučnja bacaš. Mnogo manje rukama. Tako. Ok, sada bude cilj ispod bele, znači ovo crno ispod bele je isto ok, ali pokušavaj, vidi još par komada, eto da. Aha, tako, ok. Yeah, boy. Ja ću ovo će u najavi da bude... To je to, brate, evo ga, mi volimo ovaj sat, ovo kad odbrojava, pa posljednje 3 sekunde kad mu ga da po pištanju, to je mnogo zajedno. Ajde. Promjena plana, 30 sekundi je odmora. Minut je mnogo za ovaj intenzitet. Idemo dalje, da? Nastavljamo tu gdje smo stali. Znamo ili od... Aha, ne ovamo. Da. Za 3, 2, 1.
je na čino. Je na čino. Sad će doći vreme za gristenje, brate. Da. Navika za ovu muku. Navika. Navika je nagrada. Nagrada. Realno. Kako pored greplinga izlaziš iz zone komfora, brate? Da. Kako? Šta radiš? Istrajavam. Istrajao si dobro, majke. Ispucao sam većinu pitanja s tobom, tako da ne mogu baš da te nateram da misliš. Da. Ali daj ljudima nešto što mogu da pogledaju ili poslušaju, ajde da ne bude čitanje, da, za sam kraj. Nešto iz čega mogu da nauče, a i da se zabave, recimo, da, ništa striktno mnogo. Evo, recimo, moj omiljeni podcast, jedan od omiljenih podcasta koji redovno slušam, a iz kog u svakoj epizodi naučiš puno toga, o ljudskoj psihi, o društvu, o emocijama. Podcast se zove Hidden Brain. Okay. Hidden Brain se zove i radi se u produkciji NPR. Dakle, Hidden Brain Strava. Podcast, brate, Hidden. Strava. Hvala puno. To je, ja mislim, posljednja stvar koju ćemo ukrasti od tebe i mnogo ćemo ti se zahvaliti. Brate, hvala tebi. Brate. Ljudi, ja se nadam da je ovo vama korisno, za njega znam da je postao superhuman i da će pamtiti ovaj dan sigurno. Jo, podružili smo se kao carevi, kao i uvek u ostalom. Ovo je deo duše koji ostaje. Evo ga tu. Može Martina da se snimi ova, ovaj deo duše. Ako se ne pere jedan dan, ostaje DNK njegov na podu. Sad je tu, brate. Mada sam ja ostavio deo duše tamo na onim strunjačama kod Burazera. Hvala ti, brate, hvala mnogo. Te. Mi nastavljamo sa ovom pričom. Svake nedelje će biti po jedan superhuman, biće zašto i biće kako ti tome da se pridružiš. Dotle, naravno, binžujte po kanalu, idite na superhuman.me da vidite šta sve gotivno ima, majica, ostalih gadgeta, kao naravno i programa mi, da se unaprediš. Da kažeš mi, m, i ili m, e? Kad kažem m, e, naravno. M, e, znači m, e. Zato što je to inače domen za Montenegro, ali Zadar ima bolja fora. Superhuman, mi, brate. Ajde, vidimo se, ljudi. Ćao.